Bu salon içi de sarım tenzi güdeni. Atis de koy sarı tenzi. Ne? Şu tane sarım tenzi güdeni. Kalk bu tenzi yastarım. Şapır ekşi bir tenzi. Gizli bu sistem ne oldu? Şu tane sistem ne oldu? Pari et si brate našto konkret. Ajde, šta se sistem? Reći ti posle. Šta se sistem? Reći ti posle. Kad završim. Pa važi je. Šta ne možeš sad mi kaži? Kako se neće sad snimiti kapira? Ne kapira. Ne, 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 Da. Ajde, izađi na polje, reci mi. Ajde. Da vidim šta je. Šta je rekao? Dobro, šta je rekao? Čula sam kad se okrenula nakon onog što sam vam pričala sa do stolom. Šta što si pričala za stolom? No, poslednji put kad sam pričala nešto. Da ti je rekao kao ja ne mogu više kao ona tebe voli. To uopšte nije tačno. I nemoj se tri puta. Dobro, jasno. I ni ona, zato što me potpuno... Pa dobro. Je li rekla to? Samo ne želim da pravim tenziju gde nema, znači treba si bar da me pitaš ili mogu da uzem tvoju jaknu. Ne da uzmeš moju jaknu, pokriješ se kao ćutiš. Ja se izvinjam što sam uzela jaknu od tebe, čovjek sam izbrala pet godina. Ne, to se totalno pokriješ tu oči, nemoj da uzimaš moju jaknu, to je to, nemoj čemu. Svaka ti čas, aj nemoj se tripuješ, to što je ona, to što je rekla... Ja sam što ne tripuješ. Ne da nije tačno, nego, ne da te ne, nego mrzim. Aj možeš tako? Može. Da. Pokazuješ da nam mrziš. Baš? Da. Si zaslužio ne da kažem čao? Da. Pa što mi govoriš onda čao, ajde? Ako nisam zaslužio. Pa što sam čovjek? Pa zašto živimo zajedno sad u kući tu? Kao što se svima javljam, tako i treba. Pa što ti odlično znaš kakav sam ja, čovjek. Jeleni kažem čao, a kamo li... Pa znam kako sam. Pa znaš, odlično. Kako se kakav sam? Ja, meni zato mirna savjest. Mirna ti je... toga što sam to uradio ovde nešto, ali uopšte kakav sam čovek. Ne sudi se čoveku po jednoj situaciji. To se pravi, nego po više. Da. Mogu ja da sudim, mislim. Svako ima svoje kriterije. Ej, dečko, nemaš. Zatvrno su vrata. Da, odbog da bijaš. Ti kriteriju meni imaš uopšte. Pa ali jedno staklo vam radimo. Čovjek bez morala, bez principa, bez etike, bez svega. Nemo da praviš nešto što ne postoji. Ja ne znam. Komentariš te takve stvari. Jer te stvari se čuju, a neću da ja imam problem, okej? Što se tiče toga. Jer to nije istina. Ej, ajmo mi kući. Ja sam rekao da to nije istina. Znaš, stigli baloni koliko balona stiglo, puna kanta. Ti si rekao svašta. Pa sad ono, čovjek balone. Majke mi gleda više nego što je bilo duplo. Pogledaj. Koliko hoćete? Pa da. Ajde, ovo treba se završi. Sad bio ovaj čovjek iz produkcije. Samo ušao i zašao. A u, jel moguće? On je...